Ovaj put koji smo mi počeli pre 10 meseci je bio izuzetno težak i ja želim da kažem šta je meni bio najveći izazov. Motiv. Znači, motiv da vi 10 meseci budete sa nama, da održimo ovu grupu, jer niko ne želi da zasadi gruzijsku krušku. Njeni plodovi su ukusni i slatki, ali ona rađa tek za 20 godina. Razumete? Naznaka da smo izabrali dobre ljude i kvalitetno je bilo kad ste svi na onom ulaznom intervju rekli da biste se odrekli svih socijalnih primanja ako dobijete šansu da uđete u IT i da radite u ovoj industriji. A kad sam bio siguran da ćemo uspeti i da smo oformili sjajnu grupu, to je bio kad sam na Discordu i ostalim kanalima komunikacije video da ste vi sami napravili grupe gde jednim drugima pomažete oko domaćih zadataka i gde pomažete da ne odustanete. To je bio za mene znak da ćemo uspeti. Mi smo danas ovde završili obuku, a to je samo kraj prvog poglavlja u jednoj knjizi koja se zove Vaša karijera. Želim da vam kažem da u nastavku mi smo tu i dalje za vas. I još nešto, samo poruka za ove koji su već se zaposlili. Molim vas da imate u vidu da ste vi naši ambasadori i vi vašim trudom i zalaganjem treba da otvorete vrata za ostale polaznike i za sledeće generacije. Molim vas, nemojte da izgubite ono prvo što čovjek izgubi u specijalizaciji, a to je empatija. Da izgubite osjećaj za ljude, za njihovu muku, ali i za sreću i radost. I kao posle svake lekcije, kažem vam, mi smo tu i dalje za vas i idemo dalje. Hvala vam puno što smo, za ovih prvi 10 meseci što smo se družili. Hvala vam.